Si opet sanjao da je Hajduk dobio titulu možda? Ma ne. Sanjao sam... Nemam pojma. Ne znam. Sljedeća je postaja traumatologija. Jel' to Filip? Filipe! Filipe! To nije on. Eno onaj glupače. Ja jebem ti mater. Kaj da bilo? Evo. Kaj delaš? A niš malo drkam, evo. Malo drkaš, a? Da. Kaj je stari, kaj ti muči? A niš stara. Daj mi serija, kaj? A ne znam kaj da ti velim, ono. Kao, kajak nas lažu svo ovo vrijeme, kužiš. Ko? A ovi za fantu šokatu. Pa, tipa kajak nije plava. Kajak nije plava? Da, kajak je druge boje. Ti si kreten, evo te pravno da je plava. Da, dobro. Tipa kajak nije. Kajak nije plava. Stari plava je. Kako znaš? Si kad pila iz čaše? Ne jebote, zakaj bi pila iz čaše? Pa da vidiš li plava? Možda samo boca plava? Nije. Da je jebote. Boca je plava. Briješ? Da. Ma kita je plava. Uglavnom imaš jednu trafiku tamo negdje kod Kozari Boka i samo si ponesi ovaj ruksak jer ti kipo naplati vrećicu 1 euro dodatni, brate, kojiš, to ti tamo. Tamo ideš, okej? I uglavnom to ti to, tamo možeš sve kupit, brate, ne ono. Koja ste ljudi najebate. Baš si jak. A kaj ideš kupit, a? Fantu šokatu. Fantu šokatu, to me podsjeća na jednu šokatnu butru koju sam znao. Još uvijek je znam, mislim kao nije umrla, ništijate, nego ono, kužiš, jo kako to žena bila dobra, uvolki si se imala i sve što u ženi možeš imat, nađeš u njoj, odlična. Znaš kako se me drmnuo, stari, znaš kako se me drmnuo, jebote, što kako je dobro, šta se me radio, kako je... Imaš sliku neku? Nema Instagram, brate, nema slike. A Facebook? Nema ni Facebook, brate, ima Whatsapp, ali nema profilno na njemu. Kako se zove? Zove se Ema nešto na njemačkom, neko prezime, ali ne znam točno koje, jer je iz Njemačke i više nikad neće doći u Hrvatsku i nemoj samo nikom govorit, jer njen stari ti je ludak, odmah se to proći, ako me nađe stari moj, ja sam a ja sam to zajeba, stari, a mislim kao, ne priča istinita, ali kužiš, ne, stari je lud, ubit će me. Dobrodošli na 78. godišnjicu svete inicijacije Bad Blue Boysa. Danas, novi boys, novi brat. Svi pozdravite Filipa, zvanog Krti. Čestitam, postao si Bad Blue Boy. Jebote pas, dobro, nećemo više, gledaj nas. Dobar dan. Dobar dan, slobodno sjedi tamo, reci sine, kaj želiš? Može fanta šokata. Šokata? Može. Ali u čaši, molim vas. Može. I? Jel jebeš ti kaj ovak? A ono, i da i ne. Evo, šokata. Thanks Robinjo. Ti koji kad rekao da izgledaš kao Robinjo. Jebote, znao sam da nije plavao kur... Kaj kume, a? Kaj te muči? Ajde jebote, daj ono. Kaj si sav tak potonuo, a? Ajde jebote, reci jebote, kaj te muči, a? Pa znaš da smo ti ja najbolji, a? Ajde jebote, da meni možeš sve reći, a? Kaj te muči? Trebaš pričat nečem, a? Ti ja smo kod 2 prsta, a? Nokat i prst, a? Ajde jebote, kaj? Znaš da smo ti ja uvijek bili najbolji, Meni možeš sve reći. Jesam ikad nekom rekao, neka kaj si ti meni rekao da si rekao da ja ne smijem to ničkom reći, ha? Ajde jebote, kaj? Ajde jebote. Pa ja uvijek držim tvoje tajne, kaj? Ha? Ajde jebote, kaj? Ej, nismo znali kaj piješ, pa smo ti naručili, kak si rekao da se zove ono, Fantu šokatu smo ti. Šokata nije plava! Nikad nije bila plava, ljudi, nikad nije bila plava! Iznutra je prozirna, jebote! Mislim da je više bijela nego prozirna. Više. Izađimo!
Čekaj malo, jesi ti kao neki mangup? Jesi ti praviš pametan malo? Ajde, ako si tak pametan, onda reci kog ćemo poslati tamo gore da im jebe mater. Imaš neku ideju? Hoćeš ti možda? Ko zadnji čučne? Čučni. Dobro, pizde jedne. Ići ću ja onda. A išao bi ja, ako se ne da. A prije neke krenem. Da. Onaj koji se nasmije nakon ovog, kad ću sad napraviti gej. Dobro? Već se smijem. Dobro? Izgleda da niko nije gej. Ljudi, ovi koji se nazivaju bojsima nisu pravi bojsi. Izmislili su šokatu kako bi nam je prodavali. Trljaju neke fore da je to Dinamov napitak i onda mi srljamo kod tela na sise. Pođite sa mnom i otkrit ćemo plavi raj! Bože, hvala ti, kaj burgeri ste moji, o kako bi vi sretni. Dobro, daj začepi više, evo te, pjevaš za kurac. Nego slušaj, ima jedan debil, kaj govori da je Fanta šokata bijela. Pa kaj nije bijela? Normalno da je bijela, ali to tovari ne smiju znat. Jer da saznaju, majko draga, sprdali bi nas. Tako da nađi ga i pokažimo. U Zagrebu je sve plavo. Popij plavu Fantu šokatu i budi bojs. O da. Zvijeri od tebe, Aburaz. Kako je masivan? Koliko inča ima? Mislim da ima, tipa negdje 15 inča. Mislim da zapravo ima nekih 18 inča, tako da... Mislim da ima negdje 18 inča. I daj stavite jaču plavu boju, ovo je sramota za Dinamo, stvarno, ovo nema veze s vezom. Debilu, jesi ti pojao moj Kinder Pingvin, a? Reci mi da ima Ovo Kinder... mi je već treći. Debilu, ja... Hoćete vidjet kaj znači plava boja! Vatromet! Jutro nedeljno, kad sunce nama svrati zagrebačke krovove i Savu pozlati otocina. Za ruku uhvati sine, gledam ćeš, dugo pamtiti ti. Koji kurac su se bojsi okupili u mojem jebenom dnevnom boravku? Zakaj si lago, stari? Ne bi bilo sranja da nisi lago. Kaj je prašnjavi, a? Zakaj šokata nije plava, a? Zato kaj je bojilo preskupo, stari. Ne možemo održavati. Zakaj nisi jednostavno pofarbo? Doslovno da si pofarbo, sve bi bilo okej, stari. Pa kažem ti, zato kaj je bojilo preskupo. Jer inače Ne samo da si lago za šokatu, nego si lago da si bojs. Uglavnom, kaj sam govori za bojilo. Smrdi vam iz usta, gospon. Šokata. Ja volim šokatu. Ajmo se tući, ćelovi. Dosadno mi. Mislim da imaš temperaturu, stari. Misliš, zakaj to kažeš? Malo si prebljed. Probaj si ćelo da nije vruće. Kaj si ti kao neki doktor ili neki kurac? I sam ti rekao da će dobiti, a? Sam ti rekao.
Evo napokon.